Ovaj video predstavlja proces pripreme i objave plana javnih nabavki. Proces se sastoji od 3 osnovna koraka. Prvi korak – proces pripreme plana koju radi naručilac. Drugi korak – proces slanja samog plana na objavu nakon što je pripremljen, a koji takođe radi naručilac. Treći korak – sama objava plana koju odrađuje sistem portala javnih nabavki. Priprema plana javnih nabavki može se uraditi na 2 načina. Upisom stavki plana nabavki kroz formu na portalu ili korišćenjem Excel obrasca za uvoz i import plana nabavki iz same Excel datoteke. Prijavljujemo se kao naručilac. Kada smo prijavljeni kao naručilac, u meniju sa leve strane prikazuje se sekcija koja se naziva Moji planovi. U sklopu te sekcije imamo 2 linka. Moji planovi, link koji prikazuje listu korisnikovih planova koji su do sada pripremljeni. U našem slučaju još uvek nema ništa. I link Novi plan. Klikom na link Novi plan, započinje se proces unosa podataka za novi plan javnih nabavki. Podaci o naručiocu povlače se automatski iz korisničkog naloga na koji ste ulogovani. Upisujemo godinu plana javnih nabavki. Forma prikazuje i status plana, u našem slučaju je u pripremi, a verzija plana javnih nabavki na kojoj se radi je broj 1. Odaberemo funkciju Završi. Sistem vas nakon toga upućuje na formu sa 4 koraka. U prvom koraku ponavljaju se podaci iz prethodnog koraka. Takođe je ovde i opcija gde možemo učitati Excel tabelu iz koje se mogu učitati stavke javne nabavke iz date datoteke. Za sada nećemo koristiti ovu opciju, već ćemo upisati neophodne podatke ručno. Kliknemo na sledeći korak. U okviru drugog koraka unosimo stavke plana javnih nabavki. Klikom na polje plus započinjemo unos potpuno nove stavke. Oznaka stavke plana generiše se automatski. Predmet javne nabavke. Za primjer uzmimo fotokopir aparati. Vrsta predmeta – dobra. Procenjena vrednost javne nabavke – upisat ćemo sada proizvoljnu vrednost. Da li želite objaviti procenjenu vrednost? Ukoliko to ne želite, odaberite opciju Procenjena vrednost neće se objaviti. U ovom slučaju nećemo koristiti tu mogućnost. Vrsta postupka javne nabavke. Odabrat ćemo otvoreni postupak. Okvirno vreme pokretanja postupka, 4. kvartal. Kratak opis nabavke, nije obavezno polje pa nećemo ništa napisati. Glavna CPV oznaka. Ovde možemo uraditi pretraživanje CPV rečnika, recimo fotokopir aparati. Odabrat ćemo CPV za fotokopir aparate. NSTJ izvršenja. Ovde se automatski povlači podatak utemeljen na registrovanom NSTJ kodu vezanom za samog naručioca, ali može i da se promeni i da se odabere nešto drugo. Komentar. Upisuje se ako imate potrebu napisati komentar, odnosno staviti napomenu za pojedinu stavku plana. Podatak da li se predviđa oblikovanje po partijama. U ovom slučaju ćemo odabrati da. Da li se koristi neka tehnika ili instrument u postupku javne nabavke. Ovde možemo odabrati okvirni sporazum sa jednim privrednim subjektom, sa više privrednih subjekata ili sistem dinamične nabavke. Polje nije obavezno i u našem slučaju nećemo odabrati ni jednu od ovih mogućnosti. Da li postupak sprovodi telo za centralizovane javne nabavke ili se primenjuje neki oblik zajedničke nabavke. U slučaju da ovaj postupak sprovodi telo za centralizovane javne nabavke, štiklirat ćemo tu opciju. Potrebno je navesti koje je to telo, kao i podatak kojoj kategoriji nabavke taj predmet pripada. U slučaju da podaci u planu predstavljaju poslovnu tajnu i neće se objaviti, potrebno je označiti pripadnu opciju, nakon čega je potrebno napisati obrazloženje, kao i označiti podatke na koje se odnosi tajnost. Isključit ćemo tu opciju za naš primer i odabrat ćemo opciju Prihvati. Sistem je upisao stavku koja je unesena. Bilo kada, u bilo kom trenutku, a pre objave plana,
moguće je ponovo odabrati tu stavku i izmeniti podatke koji su prvobitno uneti. Sa opcijom X može se obrisati uneta stavka. Sa opcijom plus može se uneti neka nova stavka kao što smo to uneli na početku. Drugi način koji smo pomenuli na početku jeste da se plan javnih nabavki može učitati preko Excel tabele. Vratit ćemo se na prethodni korak. Na ovom koraku učitat ćemo Excel tabelu u kojoj ćemo upisati stavke plana. Ovako izgleda Excel tabela. Sam sadržaj, odnosno model tabele, možete preuzeti sa portala u sekciji na vrhu. Kada otvorite padajući meni, naći ćete link sa obrascima. Na tom mestu uvek će biti postavljena poslednja verzija obrasca Excel tabele. Prilikom otvaranja Excel tabele, moguće je da sam Excel blokira unos u tabelu iz bezbednosnih razloga. To ćete prepoznati po žutoj traci u gornjem delu tabele, na kojoj bi trebalo kliknuti na Enable Editing, kao i Enable Content, da bi vam bile omogućene izmene unutar polja tabele. Sama Excel tabela ima vrlo slične elemente za unos plana, kao što ste videli i na portalu. Kao primer, na već postojećoj tabeli upisat ćemo stavku fotokopir aparati. Upisujemo vrednost. Unutar tabele postoje i padajuće liste iz kojih bi trebalo odabrati vrstu postupka za predmet nabavke, kao i okvirno vreme pokretanja postupka. CPV se može izabrati takođe iz ponuđene liste, a moguća je i ručna pretraga i unos podataka. NSTJ samog izvršenja. Oblikovanje po partijama, da. Ostatak podataka nećemo sada upisivati, a kao što smo pomenuli prethodno, svi podaci odgovaraju podacima u obrascu unutar same aplikacije portala. Ovako popunjenu Excel tabelu ćemo snimiti. Vraćamo se na online aplikaciju i učitavamo snimljenu Excel tabelu. Nakon učitavanja tabele, kliknemo na sledeći korak. Sistem nas pita da li smo sigurni da želimo učitati plan iz odabrane Excel tabele. Ako kliknete na da, sistem će proveriti ispravnost učitanog dokumenta. Ukoliko su sve stavke u Excel tabeli ispravne, a vi ste prethodno unosili neke stavke u online aplikaciju, sistem će obrisati ručno unesene stavke i upisati stavke iz Excel tabele. Ukoliko ne želite da se učitaju stavke iz Excel tabele, obrišite Excel dokument i nastavite dalje. Mi ćemo odabrati da. Sistem je automatski preuzeo sve podatke koji su bili upisani u Excel tabelu, uključujući i ovu, našu poslednju, za fotokopir aparate. Sam sistem, kao i Excel, kontroliše ispravnost popunjene tabele, odnosno da li su uneti svi obavezni podaci. Povratkom na prethodni korak, uvek možemo učitati novu ili ispravljenu Excel tabelu. Na primer, upisat ćemo neke dodatne stavke ili jednostavno obrisati neke podatke. Na primer, za kancelarijski materijal uklonit ćemo šta je upisano pod vrsta predmeta kao i pod vrsta postupka. Ponovo ćemo snimiti Excel tabelu. Vraćamo se na aplikaciju i učitavamo novu verziju Excel tabele. Sistem nas opet pita da li želimo da se učitaju podaci iz odabrane Excel tabele. Kliknut ćemo na da. Sistem će izvršiti proveru podataka i ako smo korektno popunili tabelu, učitati ih u aplikaciju. Budući da smo mi izbrisali neke obavezne podatke unutar naše Excel tabele, sistem nas dodatno upozorava. Kod stavke plana u redu pod brojem 7 sa oznakom stavke plana 0003 nedostaju informacije vrsta predmeta i vrsta postupka. Vraćamo se na Excel tabelu i unosimo nedostajuće podatke. Snimit ćemo izmene i ponovo ih učitati u online aplikaciju. Sistem nas obaveštava da je sada sve ispravno i nastavlja sa učitavanjem sadržaja izmenjene Excel tabele.
Kada je plan učitan, i dalje u bilo kom momentu mi možemo ući u bilo koju od učitanih formi i vršiti izmene. Na samom početku pomenuli smo da u listi Moji planovi možemo videti plan koji smo sada upisali ili možemo kliknuti na nazad, što nas vodi na stranicu samog plana. U okviru menija Procesi planiranja možemo se vratiti na početni unos plana. Budući da smo mi već završili unos plana, unećemo datum usvajanja plana. Označavamo i datum slanja na objavu. Kliknemo na sledeći korak. Na poslednjem koraku kreirat ćemo plan javnih nabavki. Kreirani dokument je u PDF formatu u kome se mogu videti pojedinačno sve stavke koje su unesene. Odabirom koraka Završi, sistem nas pita da li želimo poslati plan na objavu. Ukoliko odaberemo da, plan će biti poslat na objavljivanje. Ukoliko odaberemo ne, plan neće biti objavljen, ali će biti sačuvan i moći ćete naknadno da vršite izmene ili da ga pošaljete u drugo vreme na objavu. Kliknut ćemo ne. Pod menijem Objava planova vidjet ćemo objavu koju smo pripremili i vidi se da je status plana objave u pripremi. U polju Za objavu vidi se da je trenutno ova objava pauzirana. Klikom na simbol pauze, sistem nas pita želimo li potvrditi ovu akciju. Kliknut ćemo na da. Automatski nam se menja indikator i imamo simbol da je plan za objavu. Ovo je način na koji se može blokirati, pauzirati sama objava plana, odnosno odblokirati u trenutku kada želimo da se plan nabavki objavi. Samo objavljivanje plana nabavki dešava se prvog narednog dana nakon datuma slanja plana pod uslovom da je plan poslat na objavljivanje do 20 sati. Na primer, ukoliko je datum slanja plana bio 2. septembar u 19:15 sati, objava plana biće izvršena na prelazu sa 2. na 3. septembar tokom noći. Naravno, pod uslovom da smo prihvatili opciju da je naš plan nabavki za objavu. Sama objava se još uvek može obrisati klikom na crveni X i nakon toga korisnik može ponovo ući u proces unosa i objavljivanja novog plana. Sada ćemo uraditi simulaciju da se objava ovog našeg plana desila. Po objavi plana u sekciji Moji planovi možemo videti da je status odabranog plana promenjen u objavljen. Kada uđemo u informacije samog plana, u gornjem delu možemo videti da je objavljena verzija 1. U donjem delu su izlistane sve stavke objavljenog plana. Bilo kakve izmene i dopune objavljenog plana neophodno je uraditi putem linka Procesi planiranja i u okviru njega, u padajućem meniju, odabrati link koji nas vodi u formu za izmenu, odnosno dopunu plana nabavki. Da napomenemo još nekoliko važnih stvari. Plan javnih nabavki portal objavljuje prvog narednog dana u odnosu na datum slanja plana. Svaku izmenu i dopunu plana javnih nabavki neophodno je objaviti kao izmenu, odnosno dopunu plana nabavki kroz aplikaciju. Hvala! Ovaj materijal objavljen je uz finansijsku pomoć Evropske unije. Za njegovu sadržinu isključivo su odgovorni Uprava za javne nabavke i konzorcijum predvođen GIZ International Services i ta sadržina nipošto ne izražava zvanične stavove Evropske unije.